ti knjiga pročitao? Kao mnogo, u mojoj biblioteci ima nekdo po 40.000 knjiga, ja sam svaku gricnu. A kaži mi, koja je tvoja omiljena knjiga? Ja, moja omiljena knjiga, sad ako to kažem, onda ćeš ti reći da ja se tebi onako... Reci iskreno, reci iskreno. Najiskrenije, moja omiljena knjiga je ovo najstrašniji dan u mom životu. A najiskrenije, ja toliko volim tu knjigu i svaki put kad sam tužan i hoću da se nasmijem, ja lepo uzmem i kreću. Evo, ja moram da ti priznam kako je ta knjiga nastala. Ja sam pisala i sedela ispred kompjutera i onda sam se smejala. Dok sam pisala, ja sam se smejala. I onda sam proveravala sa mojom ćerkom Anom, koja je tad bila mnogo mlađa, i ja donesem knjigu, daje te papire i počnem da čitam. I onda počnem da se smeje. Ona kaže, pa ko je to pisao? Ja kažem, ja. Pa kaže, šta se smeješ? Meni je taj strahinja toliko bio zabavan i ja sam umirala od smeha dok sam pisala. Jeste, moj drug, onako zamišljeni drug, zato što sva deca koja čitaju, oni onda zamišljaju neke svoje drugove. Moj zamišljeni drug je strahinja, onako kad sam tužan i kad mi nešto nije po vodi, kada počitam neku tužnu knjigu, ja lepo odem po strahinji i onda se lepo družimo i onda se malo smejimo, tako. Jao, hvala ti mnogo. Ja mislim da bi morali... Nemamo miševe, šalim. A samo ja još sad tebe da pitam, oco, da li si ti možda žaba? Ja nisam, ja sam miš, ali možda postanem žaba, pročitam koju knjigu. A da li je neko od vas žaba? Ova knjiga se zove Da li ste vi žaba? Da li postoji žaba? Ja sam žaba. Ja sam žaba. Ja sam u moju prvi žaba. Kako ide ono u bajkama? Ko koga poljubi pa postane žaba? Ko poljubi princa? Ja poljubim princezu, ja nečem tako... Aha, kaže, ja poljubim žabu i žaba postane princeza. Ovo je u stvari knjiga poslednja koju sam ja napisala i u stvari su to dramske igre. Zamišljeno je da deca mogu da igraju ove dramske igre u sobi sa mamom, sa tatom, sa mocom, ali i u učionici sa svojim drugarima. I evo, ja ću samo da vas zagolicam, jedna se zove baš likovni konkurs. Malo se tiče ovih konkursa kroz koje ste i vi prošli na neki način. Razgovaraju Jovana i Marija. Hoćeš da se prijaviš na likovni konkurs? A koja je tema? Sreće u malim stvarima. Još to je dobra tema. Ma, mene je baš glupa. Ja znam šta ću da crtam. Šta? Ja ću da crtam cveće. Joj, bez veze, ja bih precrtala krofne nego cveće. Svašta, ništa, gluplje nisam čula. Hajde malo razmisli. Krofna je puna čokolade, marmelade, a cvet je pun boja, latica, listova, pupoljaka. Krofna je tako meka, neukusna, lepo miriše, pa i cvet lepo miriše. Jeste, ali krofna miriše nekako toplo i slatko. Šta, hoćeš da kažeš da cvet miriše hladno i gorko? Ne znam kako to da objasnim, ali cvet je nekako dosadno. Samo stoji, stoji i gledate i ništa. A krofne su baš zanimljive, repuju ti po tanjiru. Ti sve bukvalno shvataš. A ti si ograničena kao terasa. Tebi je krivo što je moja mama pravi bolje krofne od tvoje mame. A ti si ljubomorna zato što mi imamo punu terasu cveća, na vašoj terasi je samo buri za kupus. Ma nemoj, a na vašem televizoru ima više pršine nego u celoj našoj vikendici. Ali bar mi se mačka nije pokakila na tastaturi. Pa šta, to si dogodilo samo jedno. Dolazi Raša s loptom. Šta je? Vas dve se opet nešto svađate? To nije svađa, mi samo razgovaramo. A o čemu to razgovarate? O likovnom konkursu. Šta ti misliš? Da li je sreća u cveću ili u krofnama? Sreća je kad ja nogama igram fudbal. Jo, samo da znate kako se te kradaju krofne kad su u mom stomaku. Ako mi ne verujete, probajte. Ljudi, imam ideju. Ajde da uradimo jedan zajednički crtež i pošaljimo ga na konkurs. Misliš svi troje da ga crtamo? Pa da, ja crtam loptu, Marija crta cvet, crtaš krofnu. Pa da, pa šta mislite o tome? Može, slažem se. Ja se slažem.
spušta se zavesa i kreće aplauz iz publike.